jedna dnevna, noćna, to mi je... Mislim da bi se zbunila da ja više je od jedne, pošto non stop razmišljam o nekim drugim stvarima, tako da ovako je lakše, jednostavnije i sigurnije. Imate vrlo prepoznatljiv i autentičan stil. Ali sami birate odavne kombinacije, recimo kad treba da se pojavite negde na nekoj emisiji, konferenciji za novinare, gde nakupujete garderobu ili imate nekog omiljenog dizajnera? Pa, nekako je moj stil je dosta jednostavan u smislu da se sredim ujutru. Dakle, ja uglavnom nosim košulju, sako ili majicu i sako, pantalone, cipele i to je to. Meni se čak uglavnom čini da je izuzetno dosadan stil ljudima i nekako se plašim da će tu biti dosta kritika, ali mislim, znate kako, onako, to je nešto u čemu se ja najbolje osjećam, a opet je važno da se dobro osjećam u tom smislu zato što ne mogu o tome da razmišljam jer ima previše drugih stvari o kojima treba da se razmišlja. Ali meni se čini da je dosta dosadan ovaj stil. Ja bih rekla autentičan i prepoznatljiv. Hvala vam na tome, to mi znači dosta. Sad mislim... Naš kreator Igor Todorović mi dosta pomaže. Posebno mi je pomagao na početku. Jer na početku ja sam uglavnom nekako više volila da budem u nekako farmerkama, što onda nije bilo moguće i predsjednik Vučić mi je tada kao premijer nekoliko puta skrenuo pažnju na to, tako da sam u tom smislu morala malo da se uozbiljim. I moja Milica mi dosta pomaže. Ja retko idem u shopping. Prvo zato što nemam vremena, a i drugo zato što je to kada ste predsjednik vlade dosta komplikovano i moj osjećaj je da onda remetim sve ostale ljude koji su krenuli u shopping zato što dok ja dođem pa dok one zaustave ljude koji treba i tu se osjećam užasno neprijatno. Tako da ne izlazim mnogo zato što mi se uvek čini da nekako moje prisustvo onda remeti sve ostale ljude i strašno mi je kada recimo ja moram negde da prođem, a neko zaustavi neko ko prolazi ulicom i uvek idem tako, izvinjavam se ljudima, ali mislim da je to stvar protokola i sigurnosti, mislim, a meni se uvek čini da treba da pokažemo da nismo bahati političari, već da smo ne samo jednaki sa građanima, nego da mi u stvari smo tu da njima olakšamo stvari. Tako da ne idem u shopping i to Milica uglavnom završava za mene. A cipele, imate sjajne cipele. To nije samo moje mišljenje. Mišljenje ove koleginice iz redakcije uvek su zaista fantastične. I volim cipele. To sam baš i htjela da vas... Jer vama to kao većini žena, cipele se biraju posebno i ne želite da date novac ako vam se nešto baš dopada. Pa sad, vodim računa, jer opet nije baš da imam bezgranične fondove, a i nije da mislim da je u redu da se političari oblače skupo, jer uvek mislim da političari prvo treba da vode računa da se u tom smislu ne izdvajaju od građana. Ali uglavnom, da, opet tu imam ogromnu podršku i pomoć od Milice, tako da i tu ne idem ja u shopping, ali eto, ona ima super ukus, tako da me to pomaže, mislim. Zamislite šta je bilo da ima loš ukus, kako bi izgledala. Ali dobro, ovako je dobro. Vi ste jedna zaista negovana žena. Je li imate neku dnevnu beauty rutinu? Ili postoji nešto što nikada ne preskačete kada je u pitanju nega lica? Ili imate uopšte vremena da odete kod kozmetičara? Recimo, da se na taj način vodite računa o sebi. Pa iskreno, trudim se da makar jednom u 2 meseca odem kod kozmetičara. Tako da to nekako čini mi se opet i to mora biti nekako jedan neki minimalni deo mog posla, jer opet nekako ja predstavljam svoju zemlju, tako da koliko god mogu, onako trudim se da
vodim računa o tim stvarima. Negujete lice dnevnom, noćnom kremom ili imate ono klasično? Samo jednu. Dakle, jedna dnevna, noćna i to mi je... Mislim da bi se zbunila da je više od jedne, pošto non stop razmišljam o nekim drugim stvarima, tako da ovako je lakše, jednostavnije i sigurnije. A i radi. Radi, definitivno radi. Ali mislim da je to također i nekako doživotne energije. I da mene, makar taj posao i adrenalin, drži vas stalno onako u formi. Da. Moje sljedeće pitanje je upravo to, vaša forma. Sjajno ste formi. Da li ste na nekom posebnom režimu ishrane? Jo, nisam. Mislim, u užasnoj sam formi, iskreno. Verujte, dakle, jedini režim je, pošto je moj kabinet u vladi Srbije na 2. spratu, a sastanci su uglavnom na 4. i ne idem liftom. To je jedino što me drži u formi. A i tu već kad dođem do 4. se onako dobrano, nažalost, već zadišem, zato što nemam vremena da treniram. Sad možda mi se drži forma zato što nekad dok sam radila nekako normalne poslove, dok sam bila samo, mislim, neko ko je imao, rekla bih, jedan posao, jednu temu, sam zaista redovno vežbala. Vežbala sam najmanje 3 puta nedelju. Da. I kad sam bila mlađa, trenirala sam plivanje, tako da mislim da je to ostalo nekako, moje telo, verovatno to telo pamti, ali od kada sam postala deo vlade Republike Srbije od avgusta 2016. godine, nisam, iako sam u par navrata pokušavala da izdvojim malo vremena, nije bilo šanse. Sada posebno ne. A hrana? Ili imate neki režim ishrane koji pratite ili bukvalno jedete kad stignete i šta stignete? Kad stignem, šta stignem, ponovo, nažalost, to je tako. I uglavnom je to pored kompjutera ili pored papira koje čitam dok ručam i to je tako. Opet, to nije nekako specifično za mene. Mislim da čitav moj kabinet tako funkcioniše. Ja sam opet sad njima beskrajno i bezgranično zahvalna zbog toga, zato što ljudi zaista daju sve od sebe. Recite mi, imate neki, da tako kažem, guilty pleasure, što kažu, kad imate baš težak i naporan dan? Ili ima nešto što uradite da se onako opustite i da pokušate da zaboravite sve to što se desilo tog dana? Imam pivo, mada sada sve više prelazim na vino. Belo ili crno? Belo. Lakše mi je i sad mi sve više prija. A i opet nekako sa tim onda je posle 1 ili 2 čaše opet možete nastaviti da radite. S pivom je to nekako drugačije. Ali da, to mi je zaista, mislim, to je nekako... Posebno volim sa porodicom ili sa prijateljima kada su tu. Ali kažem, to je retko baš mogu sebi da priuštim. I za kraj, da li kuvate, da li znate da kuvate, da li volite uopšte i da li imate neko jelo po kome ste prepoznatljivi? Ovo Ana sprema najbolje. Obožavam da kuvam i to mi je veliki stres relief. To mi je veliki, to me oslobađa stresa. Ponovo, nažalost, sada zaista ne stižem, ali opet dok sam imala normalan život i normalan posao, obavezno sam kuvala i obavezno sam zvala i svoju porodicu i prijatelje kod nas na večere. Mislim da pravim lazanje najbolje na svetu. Ili ima neka tajna, neka caka da nam otkrijete? Ima, to ću vam pokazati kad budemo imali vremena. Dobro. Moji bratanci također misle da ja pravim, da tetka njihova pravi najbolje lazanje na svetu. Tako da, ali nisam davno pravila, ali mislim tome sve me opušta od seckanja, do mešanja, do razmišljanja. Šta još možete dodati, šta još kakvu foru možete da ubacite i to jako volim da kuvam, zaista. Ali eto, kada bude prošao mandat pa ću se vratiti i toj svoje strasti. Hvala vam, Ana, što ste izdvojili vreme da govorite za naš portal najžena.rs. Hvala vam.